lepi moj. Ti si moja dobra strana, moja tuga posle kiše, a ja teška, ma sebi strana, čini mi se znaš me više ti nego sebe ja. Lepi moj, kao ptica na nebu tvojme slaboda, a ume brižno zagrliš i dočekaš ova krila umorna. Kad za dušu ujedem i kada suzom lice obojim, ti me zagrliš dobrim srcem svojim. U baraži. Mako sam. Ima, ima štopa. S tobom nisam. Lepi moj, kao za nju suzu u oku čuvaš me. Umara duša moja, a ne daš da potone. A jedi bre. A nije dobro, ali pa će dobro, neki ne može ko ti je. Ne može ko ti, ali je... U drugom delu pesme mnogo toga se promenilo, naravno u korist takmičarke, ali ne i dovoljno. Nedostajao je samo jedan glas, Zoricin, tako je, da bi ona prošla dalje. Što znači da ponovo Saša i Brena donose onu glavnu, konačnu odluku. Mi smo tri glasa već ispucali, jer tako nas je žiri... Šaba nas je tri puta naveo, u stvari, da udarimo. Sad je on udario. Pa peva žena odlično, bre, brate, šta je ovo samo gluv, ne može da čuje. Pa ne može da peva kao Snežana, ali je to... Pa neću da se vređamo sad, kume, mislim da sam gluva. Pa dobro, nisi gluva, nego ti se ne sviđa. Tebi se samo ne sviđa kako peva, nije tako. Ne, nego ne peva kako treba. Svaki je triler otpjela kako treba. Svaki je triler otpjela kako treba, nije kao Snežana, ali je predivno otpjela. Pa ja i ne porodim sa Snežanom. Ja bi izašla iz kafane kad bi ona zapevala. Čini mi se baš da je poređenje sa Snežanom. Dobro, evo ovako. Načinski onako kako treba da se peva i profesionalno i bilo i trilova i sve što. Ali mi se ne sviđa. Evo, ja bih voleo da čujem Snežanu koja interpretira tu pesmu, da neka ona kaže sve. Ova devojka će svaku drugu pesmu mnogo bolje otpevati nego ovu. To i mi isto smatramo ovde u živiju. Zato mislim da ima pravo da ide u baraž. Da ide u baraž. Ja bih isto pustiti da... Pustiti u baraž. Evo, ja imam komentar. Mi očigledno imamo različite kriterije. Ja imam komentar. Svaki dan. Mene, svaka druga pesma mene zanima, mislim, ono, zanima me ova sad koja je otpevala. Meni je svaka do sad bila bez veze. On ima ne diskutuje. E, a mene recimo, ja pitate... Iskreno. Ponosimo se tobom. Najiskrenije, časne re. Mene kad je pitali, ovo je jedino što je vredilo. Mene kad je pitali što sam sad pritisnuo taster, ja bih rekao ne znam. Ali... Ali i to nešto ne može. Znači. Ne, ali vidi, sad, ne, sad evo, ve šale. Prva strofa je bila meni onako očena, a pritisnuo sam na... Na refren koji je bio mnogo bolji, da. Drugi refren je bio odličan, da. Ali ovo prva strofa i prvi refren bio... Ne, jedini je problem što ste nas stavili u nezgodan položaj iz prostog razloga što kažem. Došli smo tek do trećine emisije, mi ako sada udarimo, nama je ostao još jedan glas. Kad su samo dvoje njih pritisli tastere na nas tri, pa ste pustili devojku, neko koja ni blizu ne može ovaj. Ajde čujemo publika šta kaže. Pa pazite, gledaoci vide takmičarku i mi je vidimo. Mi tražimo zvezdu Granda. Žiri ocenjuje isključivo, dragi gledaoci, molim vas, nemojte da dobacujete.
Žiri isključivo glasa ono što čuje. I stiska tastere isključivo na slepo. Brena i ja vidimo. Ja lično mislim možda da ona ne može da bude zvezda Granda i zbog toga kažem ne. Nezgodna, nezgodna situacija, ali odluka je donešena. Podignite zavesu da upoznamo našu takmičarku jer ona nije prošla dalje. Čula si i sama, mišljenja jako podeljena. Hvala ti što si učestvovala. Ovo je strašno. Strašno. Bravo, Šabona. Vi i ostali. Ništa, nemam komentara što se tiče Zorice Brunstig, znači stvarno sam razočaran. Svim kandidatima želim svu sreću i moj sestri nek se prijavi opet. Zorica je poznat kao težak tip. Šabonu svaka čast. Ovaj, bio je objektivan čovek. Da, čovek iz naroda. Čovek iz naroda, da. Dobro. Kažem, da je Zorica Brunstig je rodom iz Smedereva. Jeste. Pa, mogla je barem da pomogne njenu Smederevku. Vidimo i reakciju da je to Smederevka. Ne znam. Ne, oni nemaju pojma ništa o kandidatu. Samo znaju da se zove broj 10. Nemaju ni ime ni prezime. Ni odakle, ni koliko ima godina. Čime radi? Samo šta peva. Dobro, ne bi. E, to da znate. Evo je. A ovo izazove ona tamo rat. Pravi. Poštovanje. Zdravo. Evo da staneš ovde, molim te sredinu. Čuli smo tvoje. Šta se desilo, Aleksandra? Ovo tako se odlučili, ja što ću. Jesi mnogo razočarana? Pa, jesam i nisam. Očekivala sam da će bar da me spasa, a u drugu ruku. A mislite nisam se ni nadala nešto da će to. Aha, pa dobro, ovaj, zašto baš ova pesma? Pa eto, jednostavno volim za ovaj... Snežanu. Snežanu Đurišić i volim ovu pesmu. Šta još odeš u životu? A nećeš to da pričam? Dobro.